I pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan video na kanale. Danas, kao što vidite, reagujemo na još jednu pesmu koja se zove Umjetnica mora biti zdrava parodija. Dali su Instagram i to. Ja meni zanima toliko, ali dobro. Bla bla bla. Ovdje su komentari, link od pesme će biti u deskripciji, izašla je pre 5 dana, 6 dana. I ajde da vidimo pesmu. Koja li je tajna mnogo para našeg Vučka? Koja li je tajna? Mi smo našli još para. Koja li je tajna mnogo para? Okej, ovdje se radi o, znate kome. Nemoj da budu takvi komentari u opisu, molim vas. Našeg Vučka, koja li je tajna? Koja li je tajna? Mislim da u pitanju je buduća inflacija. Kažu da će mladi da dobiju opet po 100 Valjda bi, ali ja nemam toliko godina za to. Recimo odem ja do radnje sve da kupim, a izađem samo s jednom kesom. Pa zbog ovih sankcija sada nestaje nam benzina, nestaje nam benzina. Raste cena, nije lepa, al dok je Vučka za nas bit će para. Biće para, biće para. Okej, već bit će para, dobro. Ovo je cool. Biće para, biće para, biće para, biće para. Mora, mnogo ljudi se od rata boji. Brašna, ulja nema više. Treći svetski rat nam preti i na vrata kuca. To se puca, to se samo puca. Tel mi zvoni, pitam ko je stranka, to je hoće znati misli moje, da li glasam ja, pričam. Okej, ovo je cool, ovo je, mislim, parodija na Euroviziju, izgleda. Samo nas dvoje, prolaze minuti, sati, dani, brate, muke moje mi pričam. I to je sve, i ne može gore, to se tamo puca. Želim pomirenje, da više ne puca. Želim pomirenje, da ne puca, da se smire. Bože zdravlja, Bože zdravlja, Bože zdravlja, Bože zdravlja. Ja po šizi ću, dok skače cena nafte I još nastavljam. ja vozim se na plinu. I još nastavljam. Ekonomija je sjebana. I još nastavljam. Ljudi pune 100 kanistera. I još nastavljam. Al dok je Vučka za nas bit će para. Biće para, biće para, biće para. A meni je najjači ovaj ovdje lik koji ima, čekajte ovo. Evo ovako, najjači mi ovaj ovdje lik koji ima ove naočare, te bro, kako je cool. Kako, brate, dobra pesma, ja ne verujem. A vidi ovo ovdje, ovaj gaser, idemo, bakica, fake bakica. Fake bakice, ljudi, fake bakica. Biće para, biće para, biće para. Mora. Prelaba pesma. 100 evra od Vučka, noća sam sa njom. 100 evra od Vučka, noća sam sa njom. 100 evra od Vučka, noća sam sa njom, noća sam sa njom. I da li će nam da 100 od Vučka, ja sam sanjao. 100 od Vučka, ja sam sanjao. 100 od Vučka, ja sam sanjao. 100 od Vučka, Sanjajte vi, ništa neće da se dogodi. ja sam sanjao. da li će nam da. Ladies and gentlemen, the winner of Eurovision Song Contest is Serbia! Congratulations! Okej. Pa za pesmu mogu da dam... Pa ne znam, mogu da dam... Ne
Ne znam kako da dam, ljudi. Ajde. Malo da razmislimo. Dodamo jednu lepu. Ovako. Znači, poslušat ćemo opet. Koja li je tajna mnogo... Okej. Uvod. Jedna sedmica. Lepo je. Ovako, jedna sedmica. A za... Ajde dalje. Para našeg Vučka, koja li je tajna? Mi smo našli još para. Koja li je tajna, mnogo para našeg Vučka, koja li je tajna? Koja li je tajna? Mislim... Okej, ovaj split. 10. Koja li je tajna? Da, u pitanju je buduća inflacija. Kažu da će mladi da dobiju opet po 100 100 e 10 100 evra, 10 marka. Šta hoćeš? Recimo odem ja do radnje sve da kupim, a izađem samo s jednom kesom. Pa zbog ovih sankcija sada nestaje nam benzina, raste cena, nije lepa. Tekst. 9. Nisu lepo ispevali. Al dok je Vučka za nas biće para. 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 Mora. Mnogo ljudi se od rata boji. Brašna, ulja nema više. Treći svetski rat nam preti i na vrata kuca. To se samo puca. Tel mi zvoni, pitam koja stranka to je. Hoće znati misli moje, da li glasam ja. Pričamo nas dvoje, prolaze minuti, sati, dani. Brate, muke moje mi pričam. I to je sve i ne može gore. To se tamo puca. Želim pomirenje, da više ne puca. Želim pomirenje. Okej. Dobro, i sutra li pesma jedan stavimo. Da ne puca, da se smire. Bože zdravlja, Bože zdravlja, Bože zdravlja. Odlično. Bože zdravlja. Ja po šizi ću. Dok skače cena nafte I još nastavljam. ja vozim se na plinu. I još nastavljam. Ekonomija je sjebana. I još nastavljam. Ljudi pune 100 kanistera. I još nastavljam. Al dok je Vučka za nas biće para. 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 Mora. 100 evra od Vučka, noća sam sa njom. Znači pesma. 100 evra od Vučka, noća sam sa njom. 100 evra od Vučka, noća sam sa njom. I da li će nam da
Stotku od vučka ja sam sanjao, stotku od vučka ja sam sanjao, stotku od vučka ja sam sanjao, stotku od vučka ja sam sanjao. Da li će nam da? Ovo je na kraju top. Outro. Dosta. Ajde sad izračunamo. Evo. 7 plus 10 plus 10 plus 9 je, da ćemo da vidimo, da smo dobro, 20, 29, 36. Ocena 36. 36. Odlična je ocena. To je to. Nadam se da ste uživali video, ne zaboravite staviti like. I eto je to, nadam se da ste uživali, vidim se u nekom sljedećem klipu. Pozdrav. Stavim se čekaj da nešto gledajte. To je to, nadam se da ste uživali video. Vidimo se u nekom sljedećem klipu. Pozdrav. Da, zaboravio sam. Ne zaboravi. Čekaj to. Ne zaboravi da staviš like i da uključiš zvonce. Da pratiš name. Da uđeš na video. I da lajkaš. Vidimo se u nekom sljedećem klipu. Pozdrav.